Naime, voditeljka Jovana saopštila je gledaocima. Tokom emisije upoznate parove, učesnicima je saopšteno da su sanjini roditelji doživjeli veliku saobraćajnu nesreću, ali tu nije bio kraj lošim vestima. Naime, voditeljka Jovana saopštila je gledaocima, ali i učesnicima da je preminuo deda od Snežane Jovičić. Ukućeni su minutom ćutanja odali počast Snežaninom dedi, a ovu tužnu situaciju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu reality show programa Parovi.